Dobrodošli na prvi video YouTube kanala, YouTube Tehnoloid kanala, na kojem ćemo raditi video recenzije različitih telefona, među kojima je trenutno i ovaj LG Optimus 7 telefon. LG Optimus L7 je predstavljen prošle godine na Svetskom mobilnom kongresu kao deo tadašnje LG Optimus L serije telefona. Među tom serijom se osim L7 telefona nalazi i LG Optimus L3 i L5 telefon. Međutim, zato što uglavnom zbog dizajna, kao što možete vidjeti, meni je za oko zapao ovaj uređaj, znači LG Optimus L7. Šta možemo reći o dizajnu? Sam uređaj je građen, ima plastično kućište, što je donekle minus, ali je čvrste građe, znači nema savijenja, nema pucketanja i nema i kad ga uzmete u telefon, kao da ste uzeli stvarno neki premium telefon, neki dobar telefon, imate takav utisak. Sa prednje strane se nalazi kamera, VGA kamera koja može snimati u 30 frame po sekundi, ali ne bih preporučio uopšte da palite tu kameru jer je stvarno loša. Osim nje se nalaze dva senzora za osvetljenje i za blizinu. Za osvetljenje i ne radi, ja sam obično stavim osvetljenje na 30%, sad je na 0 da bi se lakše sve videlo. Ispod ekrana se nalaze 3 dugmeta, 2 kapacitivna i jedno hardversko i tu se nalazi naravno i ekran. Ekran ima veličinu od 4,3 inča meren dijagonalno i rezoluciju od 480 x 800 piksela. Za ekran ove veličine ta rezolucija je, da kažem, nešto niža nego što bi trebalo, ali se, bez obzira na to, tekstovi mogu vrlo lepo pročitati, grafika je odlična, retko kad možete vidjeti pikselizaciju, ne znam sad da fokusira, jedino kad upalite internet stranicu neku gde je tekst vrlo sitan, ali tada postoji zoomiranje, zar ne? No, da nastavimo dalje. Šta možemo da kažemo o ovom ekranu? Ovo je IPS LCD ekran koji je prekriven Gorilla staklom, ali sam ga ja prekrio još jednom nevidljivom folijom, čisto za svaki slučaj. Imam loše iskustva i sa telefonima koji jesu i koji nisu pokriveni Gorilla staklom, tako da, evo, bolje da budem siguran. Što se tiče ekrana, on ima veoma dobru osvetljenost i dobre uglove gledanja. Sad je osvetljenost, kao što sam rekao, na 0 zbog kamere, zato što ako povećam neće se ništa vidjeti, ali ako se poveća do kraja, poruke, slike, internet, YouTube, šta god upalite će se vidjeti bez problema. Kada okrenemo pozadi, nalazimo na kameru rezolucije 5 megapiksela, evo ga, kameru rezolucije 5 megapiksela, LED blic i zvučnik. Kamera je, da kažem, mnogo solidna je. Ne mogu da kažem da je loša, ne mogu da kažem da je dobra. Ima dobre slike kad ima dosta svetlosti, na primjer, evo pogledajte ovo. Ova slika je slikana kod akvaparka i vidite detalje, znači vide se pojedinačna travka se vidi, znači to su slika, ima dosta detalja ukoliko ima dosta osvetljenosti. Međutim, ukoliko se ta osvetljenost smanji, znači ako sliku slikate u kući, po noći i tako dalje, mnogo će slika loše izgledati, a detalji neće biti oštri, već će biti mutni. Jednostavno tako je. Onda, što sam teo da kažem, da, boje su ok, isto kao kada ima dosta svetlosti, dok se po noći boja značajno pogoršava. LED blic poboljšava donekle te uslove, ali ne toliko puno. Zvučnik je dosta glasan i ne krcka ukoliko se, ne krči kada se muzika odvrne do daske. Gore se nalazi standardno ulaz za slušalice veličine 3,5 mm, dugme za zaključavanje, 2 dugmeta za zvuk i port za micro USB kabla. Sada ćemo kažemo nešto o softveru. LG je ubacio Android 4.0, odnosno Ice Cream Sandwich u ovaj telefon, što je možda
po meni loša ideja. Ne zato što je taj operativni sistem loš, već zato što je hardware, odnosno ovaj interfejs koji je prebačen preko tog operativnog sistema nije optimizovan i vuče i mnogo procesorske snage i vuče mnogo RAM memorije, tako da ukoliko ubacite dosta aplikacija na telefon, on će se usporiti do te mere da nećete moći da obavite jedan običan poziv. Meni se, na primjer, dešavalo da kad hoću da načinim poziv, kad upalim aplikaciju, okrenem broj i stisnem da se nazove, to traje i do 3,5 minuta. Znači, merio sam štopericu, traje toliko. No, da nastavimo. Što se tiče aplikacija koje je LG ubacio, njih nema puno, to su u stvari, evo, na primjer, sad ću da vam kažem koje su to. Smart Share aplikacija, Remote Call Service, onda ovo ovde LG Smart World, i čini mi se da je Cell Broadcast, ali nisam siguran. Uglavnom, ja nijedno od tih nisam palio, niti mi ikad trebala. Stvarno, mislim, to je, mogu da, bez problema da kažem da je to bloatware. Što se tiče ovih ostalih aplikacija, njih koristim, ali ne toliko pretarano. Više skidam, odnosno preuzimam aplikacije sa Google Play radnje, koje koristim svakodnevno, bukvalno. Šta mogu još da kažem o softveru, osim da je fluidan kada je nov i kada se vrati na originalna podešavanja, ali ukoliko se on napuni aplikacijama, promeni i tako dalje, opasno usporava. Tako da morate znati da taj interfejs, znači da je uopšte njihov korisnički interfejs je loše optimizovan. Interfejs telefona je spor, doduše, kao što sam i rekao, zbog neprilagođenog softvera, znači ovoga korisničkog interfejsa, ali jednim delom zbog hardvera. Znači, jednostavno slabi hardware. Ice Cream Sandwich zahteva minimum, ali stvarno to je baš minimum, dvojezgarni procesor. Jednojezgarni procesor može da radi, znači Ice Cream Sandwich može da radi na jednojezgarnom procesoru, ali je to za taj telefon, za taj procesor pravo mučenje. Jer, naravno, Ice Cream Sandwich, svaka novija verzija operativnih sistema iziskuje i više procesorske snage, iziskuje i više RAM memorije, tako da bi normalno funkcionisala. Osim toga, 512 MB RAM memorije je dovoljno dobro za Ice Cream Sandwich, ali ponavljam, zbog ovog ovdje korisničkog interfejsa koji nije optimizovan, koji troši previše snage, zbog njega se nije trebalo ubacivati Ice Cream Sandwich. To znam zato što bio sam na raznim forumima, kao što na primjer XDA Developers forum, i tamo sam pročitao da ljudi koji su rootovali telefon i skinuli ovaj korisnički interfejs, njima je mnogo telefon brže i fluidnije radio. Osim toga, grafički procesor na ovom telefonu isto tako nešto stariji, odnosno Adreno 200 GPU, odnosno grafički procesor, što je dovoljno dobar za neke osnovne operacije, ove animacije kao što možete vidjeti, ali nedovoljno za apsolutno sve animacije, za bolji rad igrica, za bolji rad aplikacija, fluidnije, sve, znači to je nedovoljno, jednostavno je taj grafički procesor nedovoljan. Postoji 4 GB interne memorije, od čega je korisniku dostupno samo 2,7 GB. To je dovoljno dobro za nekoliko aplikacija, opet ponavljam, ne prepunjujte ovaj telefon, inače će mnogo da vam koči. Dobro je za par aplikacija, za par pesama, ali ako volite da slušate muziku i ako volite da gledate filmove do 480p rezolucije, možete nabaviti memorijsku karticu do 32 GB. Ja lično imam memorijsku karticu od 8 GB i nije mi potrebna veća. Kao što sam pomenuo, na zadnjem delu telefona, odnosno na plastici koja pokriva bateriju, se nalazi NFC, kako god se kaže, mislim ja govorim NFC, ali kako god vi kažete, antena. I to je jedna vrsta konekcije, što je veoma veliki plus, jer po mom mišljenju NFC je budućnost zbog lakšeg deljenja sadržaja, zbog lakšeg upravljanja različitim uređajima. Ima dosta namene, uglavnom sad ne nabrajam sve, ali NFC je veoma dobar i dobro je što ovaj telefon posjeduje NFC.
Takođe, dobijate i Wi-Fi, Bluetooth, kao što sam rekao, NFC, onda ima hotspot kojim se mogu deliti podaci, mislim, to je i ovako inako utisnuto u sam operativni sistem, ali dobro. Što još trebam pomenuti? Da, baterija. Baterija je dovoljno dobra za oko, pa da kažem, dan i po prosečno korišćenje. Međutim, pošto sam ja, što se tiče korišćenja telefona manijak, ja ga izmučim za 5 sati ispraznim bateriju. Meni obično telefon se puni 2 puta dnevno. Desi se nekad kad stvarno imam nešto da radim da mi baterija traje 1 dan, ali to je vrlo retko. Tako da ukoliko ne idete toliko na internet, ukoliko ne zovete, ukoliko ne skidate aplikacije i tako da je to sve što ja radim, trebalo bi baterija da vam traje 1 dan, odnosno baterija ima kapacitet 1750 mAh, čisto da, eto, ako nekoga zanima. Šta bi još mogao da spomenemo o hardveru? Da, i ovo poslednje što vam nisam rekao, što se tiče softvera, jeste da LG Optimus L7 kao i L9 uskoro, odnosno u prvom kvartalu dobijaju i Ice Cream Jelly Bean, Android 4.1. To je LG kompanija davno još objavila, ja sam isto to objavio na sajtu, ko je mogao da vidi, ko je bio na sajtu kad sam ja to objavio ili ko hoće sad neko kuca nek pogleda, ispod će dole biti link i za test ovog telefona napismeno, znači test koji sam ja napisao, i za neke tako linkove koji su korisni, koji će pomoći, koji, što se tiču ovoga svega što sam spomenuo. Tako da, eto, mislim, ne znam šta da vam kažem, to bi bilo to. Ukoliko imate neka pitanja, ukoliko sam ja nešto izostavio, ukoliko sam nešto pogrešno rekao, ukoliko smatrate da je ovaj video dobar ili nije dobar, nebitno, stavite dole komentar, mislim, znate već gde se komentar stavlja, gde se subscribe-uje, kažem vam, subscribe-ujte se, bit će dosta korisnih snimaka, sve na srpskom, znači neću niti da pominjem, jednostavno, ovo sam krenuo da radim zašto jednostavno nema ovakvih snimaka i voleo bi da ima, ali eto nema i neko mora prvi da počne, jel tako? Tako je. Ništa onda, to bi bilo to. Da, isto tako, one koje ne zanima ovakve način snimanja i koji ne vole i kojima ne pomaže, molim vas da se okanete, da ne bacate neke komentare, Bože ti sačuvaj, jer ja to ću odmah banovati. Znači, ok je da se ne slažete s mojim mišljenjem, ok je da napišete nešto što sam ja pogrešio, da mi ispravite i tako dalje, ali komentare tipa, ne znam, ovaj video je sranje ili ne znam i tako takvog tipa komentara, to ću odmah da obrišem i odmah ću banovati, mislim, odmah ću da zabranim to korisnik, ako neko može, ne znam stvarno da li na YouTube-u to može, na stranici može, na YouTube-u ne znam, ali ako ima, gotovo, doviđenja. Tako da to je to. Hvala vam što ste gledali, što ste odvojili par minuta da pogledate u ovom telefonu nešto najbitnije, a za par dana će doći, ja mislim, neka i poslastica, nadam se. To bi bilo to i do sledećeg videa se vidimo. Ćao!